I evo nas ljudi u novom videu Run Simulatora. Znači, nadam se da ćete uživati. Ostanite u videu pa da vidite. Gaming ubio svinju, Progi napravio trš trš haos i tako to. Tako da, šta drugo očekivati od nas? Ojdina, ojdina. E, pa šta radite? Pa ništa, evo ja. Ja joj dajem pita. Ili to šetate malo, a? Da. Evo vidi. Ajde, gledaj, neće mrtiti. Mene ajde, dresira ajde. Čovječe. Ja trčim tu za njima čovječe, kod da sam. A šta? Ugi ti šetaš. A, ne, ti šetaš svinju. Kak se zove svinja? Ti šetaš svinju, a Ugi šeta oko vas, a? E, da. Pa, Ugi vode noća. A šta će biti ako ovako malo, a? Pa ne, samo ti nju kresi. Čekaj, priblizu sam. Čekaj, evo sad ću, može. 3, 4, sad! Pa ne, pa znao sam. Ugi! Ajoj, ljudi moji. Ajde, Ugi, evo ovako. Evo, daću ti da me propucaš, može? Može. Pa vidi, oživio sam te neće. Gle! Ugi. Ugi gaming, pa ne. Pa šta neće? Raširio se, vidi ovo, raširio je kula. Mene po me nisi oživio. Nogu je okrenio, gle ovo. E, sad će te gujda, sad će te gujda ovo. Ne, poješe, ovaj. Pa poješe Ugija. Evo, mogu staviti kantu na svinju, gdje da probam? Ajde, probaj staviti kantu. Ne možeš, bilo dobro da voze. Ne možeš. Ajde, zamisli da voze se ovdje. Ugi, evo ti nosi. Evo, Ugi je pripremio pušku, ljudi moji. Sad ćemo, vidi ga. Nemoj da ciljaš, vidi ga. Nemoj da počnemo rata. Ajmo ovako, svi se, sakrite se negdje i onda pucamo se, može? Ajde, može. Ajde, ja tu iza kuće neko košinca, a Ugi neko da je... Iza bunara, Ugi ti uskoči u bunar. E pa ne mogu, evo, ovaj me odmah ubi. Nije se sakrio. Ajde, ljudi moji. Pogodno sam svinju, Gujdu sam pogodno slučajno. Vrit. Nije, jel stvarno? Pa de pridi ne, me. Ljudi moji. Pa šta je ovo? Pridi me. Pa čekaj, sakrana. Moja, ne. Jo, ne, ljudi, pogledajte ovo. Ne, prošao je neka prosugija, Ljudi moji, hoćemo ići kupit taj vatromet, da? Ma aj, Ugi, ajde, ajde. A gaming, sjede, ti ćeš gore, a drž, nema veze, nećeš ispast, ajde. Neću, ja se držim. Ajde, Ugi, upadaj. Ma nemoj, sjedi tu, vidi ga. A dobro, ajde sad kad si već tu. Evo, gurnio si gaminga gore na kabinu. Nema veze, još bolje. Evo, da ulovimo nešto, pušku, šta kažem? Pa ja ti kažem da je na vrhu, Ilja mi je. Da ulovimo nešto. E, da kažem ljudima odmah, evo, da znaju vaše video, ako vam ne smeta. Jel vam smeta? Ma ne. Ma smeta, ne. Smeta ne. Ljudi, danas ljudi ide dva videa na mom kanalu, tako da možete posjetiti kasnije još jedan video na mom kanalu. A šta sam htio reći, posjetite Gaming Teškog na YouTube-u i posjetite Ugi Željezar na YouTube-u. E, pucaj, vidi ga. A ne njega, ne auto, evo Jelen. Aha, pa da si. Pucaš auto. Joj, čekaj, okrenit ću se. Joj, okrenio sam se. Joj, pomagajte drugovi. Ne okreni me. Joj, ljudi moji. To je ovo. Evo ga, upadajte, brzo idemo na jelen. Čekaj, tu ću ovako, nizbrdo ću ovako, pa onda vi skočite. Ajde, daj. E, to je to, evo ga. Ugi, pa nemoj skočit. A Ugi, jesi sad našao pišat u žbunju, ne mogu vjerovat. A je, a što mi je mokro? Sad je našao, aj, ciljajte, tu mora biti negdje. Sad ću vam letit, a de, a čekaj, znaš šta bih htio, gdje bude medvjed, jel znate vi gdje bude? A gore, ovo je ciljna, gore kod planina. E, ali ne mogu vjerovat, nisam vidio medvjeda, ne znam koliko je epizoda. Aj čekaj, ajde da provamo naš medvjed. Evo ga, ubio sam ga. Iz prve si ubio. Medžeda sam ubio. Medžeda? Evo ti medžeda. Ovo neki put vodi negdje, pogled ovo. Pa da, evo. Ispadete, evo ljudi moji. E, ajdemo u šop, idemo uzet taj vatromet i da se ispaljujemo. Ljudi, ako želite u Run Simulatoru na našem ranču da idemo malo u lov, napišite nam dolje u komentar. Čekaj, moram ga okrenuti, izgleda. Pišite nam ljudi dolje u komentar ako želite da idemo u lov. I stisnite like ljudi, idemo do 1000 lajkova.
Nemo, preskače ti nešto. A, nisi popio rakiju danas, a? Evo ga. Evo ga, uspio si. Nisi rakiju popio danas. Evo sam, pa nisam to. E, vešte pojaseve, polječemo. Jel može? Ajmo. Može. Ma, ajmo sad. Evo ja. Držite se. I vozim i punim. E, i voziš i puniš. Lovim medžeda, lovim medžeda. Medžedi je. Držim se. Vidi kako skakuće. Jo, ljudi moji, Ugi mi skrenio volan. Ugi, što mi radite? Ugi, nemoj, evo. Dobre. A malo, malo roller coaster, to će šta pali je. Evo nas ljudi moji. E, čekaj, evo ovako, ostavim tu. Hoćemo uzeti vatromer. Ako, da uzmem, a što ne mogu otvoriti? Evo ga. E sad, jel se tu uopće uzima? Sad ćemo mi vidjeti. Ma tu bi trebalo. Sad, ili ko Željke, a? Jel se Željka zove, zaboravio sam. Da. E, čekaj da imamo. E, ima Christmas tree, to je. Hoćemo okiti drvce? Pošto nismo. Da, može, može. Ovako, evo ima vatrome. Da ga, šta, koliko da kupim? Ma sve. Kupi, čovječe. 20 komada koliko ima. Misliš? Kupi, kupi. Pa aj, sve ćemo ovako natrpat, pa koliko da. Bude, bude. Može? Pa da. Evo ovako. Pa ćemo uzeti za jedno 5-6 tisuća eura. Pa da. Pa dobro, mislim, ponjećemo koliko možemo. Pa da. Vidi ga, vidi ovdje. Neko puca vani po autima. Već je krenuo, već je krenuo. Pa nije još! Alo! Juhuhu! E, nemam više metaka. Vidi ga, poludio čovjek, vidi ga, e. Da, da, čekaj, samo da napunim. Aha, šta bjećiš? Bježeš? Bježiš, e? Šta bježiš? Pa nemoj, ne. Joj, koliko sam vatrometa uzo ljudi moji, pogledajte ovo. Pa nemoj, ne. Ajde, dođete, vidite, čekaj, sad ću vam donijeti jedan. Čekaj, ajde, evo, unutra upali. E, unutra, jel se može unutra? Nemoj me zezat da može, gdje da pravam. Kako sad? Evo ga, pazi da ti ne polovi. A može ne može unutra, a? Pa ne. Evo ga! Evo, pucamo! Pucamo! Joj, Ugi, šta radiš to? Ugi, neži, Bog! Ugi, vatromet puca! Pazi! Puca vatromet, Ugi! Pa ne, Ugi! Vatromet puca, Ugicen! Pogodio te vatromet. Pa ne moš vjerati. E, imam ideju, a ja ću natjerati ovoga s one strane, jel može? Pa da ne moramo nosati. Može. Ajde, može, da. Ajde, Ugi, primi jedan. Da vidim. Ajde, drži u rukama, ja ću te pogoditi, da vidim šta će biti. Evo, pao. A dobre, žive, pa mrtav. Pa da, pa eto. Nisam vatromet upalio, e. Pa nisi upalio, pa ne možeš tako upaliti vatromet, pa šta ti je? Ali pucao sam u vatromet, ne u tebe, kuješ? Pa dobro, ali se probilo je kroz mene. Evo ga, da ga tu ostavimo ovak, a? Pa da, a ko će to sve naslagat? E sad, ljudi moji, e sad... Znaš šta, ajmo mi ovako, ljudi, evo vama tren oka, a nama 10 minuta, jel može tako? Da. Ja mislim da je ljudima to najbolje. Pa eto ljudi, vidimo se za tren oka. Za tren oka, da. Drž se gore, gaming. Joj, skrenuo. Opa, skoro smo na zgradu. Preživili. E, ali ljudi, pogledajte što smo natrpali vatrometa. Biće divlja noć. Pa natrpali smo, kada ćemo slaviti 3 nove godine, ne jednu. Pa, jes vidio. E, ošao bi možda samo još do Željke da imam labor. Ajde. Sam još to. Pa trebamo i nju pozdraviti, oni pozdravom preču što. E pa da, moramo i nju malo da ju izgađamo s pištoljima. Pazi grana, joj. Pućemo. A sagnul sam se, sagnul. A jesi, dobre. A šešir cimo. E pazi još jedna. Opa, a da. Kao pazi još jedna, a ko da znaš. E, evo ti još jedna. E, tu je ova! Joj! Zagutao sam se lišće, jesi vidio ovo, jesi kako sam parkirao, pa to nema negdje. Ovo je vidi ovo, znaš ti ovo tu? Hoće neko od vas dovesti ovo kuću? Ajde vidimo sad. Evo Željka, di si Željka? Čekaj, ja ću sa puškom. Evo drvo. Evo ga, dosta jedan metak. Ajde vi sada, pozdravi, u isto vrijeme. Ajde. A, dobro, ajde. Tako imate metak. Ajde, Željka! Evo, čekaj. A Ugi, nema metaka. A punim ga. Da vidi li ima bor. Možda nema. A daj, game. Jeste ubili medostavno, pa znao sam.
Pa nisam. A nije, on je mene ubio pa, non stope. Pa pucam u Željku, čovječe. Pa pucaš ti u Željku, pucaš u mene, čovječe, šta ti? E, nema Bor, moramo izgraditi, ja zaboravim. Pa tak da idemo na ranč, pa se vidimo ajde. Tamo. Hoće neko dovesti ovo vozilo ili... Pa ne treba, ajde. Ajde. Idemo ovako. Ajmo. Pa samo vozi. Čekaj. Evo nas na ranču. Evo nas, evo. Znaš šta mi fali na ovom ranču jedino? Da. Malo više drveća oko. Pa da. Pa to e, tam... Čekaj, ajmo, evo tu ću ga ostaviti ovako, može? Ajde ovako. Tu. Joj! Opa! E, ovo je... Kako si odleto, e! Ljudi, jeste pakirao vidio... Pakirao sam se. E, čekaj, slušajte sad ovo. Ajde da pravam ja izgraditi Bor, ako ima to uopće. Ajde. Samo da provjerim ja u ovoj knjiži, udžbeniku. Udžbenik. Ajde, mogu te u palac lijevi pogoditi. Evo. A daj, Ugi, di evo ga, se... Evo ga, Bor. Mogu ja evo tebe, jel mogu ja tebe? Dosta jedan. Ugi, može. Pa se opet izležavaš, pa ja ne mogu da vjerujem. Ugi, pa ja sam ga samo u palac pogodio. Pa jesi vidio. E, treba 40 wood plinkova. Što? Ozbiljno. Pa da maknem ja taj bo... 40. Pa nemamo... Je to puno? Nemamo metaka više. Pa nije. A? Pa nije, ja mislim. Pa hoćemo to nabacat na brzinu. Ajde. Ma da. Ajde, idemo ljudi moji. Ajde. A ja mislim da ima to plinkova. Čekaj, ajde dođi vamo, ja mislim da ima u štali. A joj nema u štali, sve smo ono, sve smo potrošili, aj Ugi. Ali nećemo ništa. Nema. Da, ali... Ajde idemo ljudi, idemo nabaviti 40 plankova, a to će brzo, to je možda 10 drveta. Ma tako, da. 20 drveta. Da. Idemo iz cijepa 20 drveta, sad će ja doći. Evo ga ljudi, poslagali mi vatromet, pogledajte ovo, znači, došte da vidite vamo. Znači, prvi spektakl broj 1 će biti vamo. Znači vamo ćemo ispaliti vatromet, pogledajte pa ovo. Evo ovako, odlučili smo da ostavimo ovako baš i lijepo ukrašen Bor, jel tak? Da. Pa ja mislim da nema niko takvi Bor. Nema. Plavi niko nema. A da. Pa to ti kažem. Pa ljepše mi nekak izgleda nego ono. Još je, još je i ghost Bor ovaj. Pa to ti kažem. A pogledajte vamo drugi spektakl. Pogledajte vamo na kokošincu. Znači ovo će da bude vrhunac. Znači ja mislim da ovak nije niko palio vatromet. A šta misliš, možemo na svinju staviti jedno, a ne možemo? Ma ne možemo. Ovako bolje. Bolje da ne stavljam, a. E, sad ljudi moji, pa vidim vamo piletine, šta je ovo ljudi moji? Vamo piletine doslovno ima. Sad ću ja makniti ovoga. To. Ne moram makniti, ostaje ću ga ovak. Da. Može se popet fino. E sad ljudi ništa, čekamo mrak. Čekamo mrak, pa... Vidimo ja se za tren oka. E pa lijepo izgleda, to je to, nema šta. Dobro dođe mrak. Idemo... Joj Gaming, pa šta radiš ovo, e? Pa kak to vozi, Ugi? Ugi, pa šta je ovo, ljudi moji, vidi pojma. Ga! Ljudi moji, šta je ovo? Vidi ovo! Joj, ne pa šta je ovo, čekaj! Pa ne, ulazi, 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 šta ti je? Jo, mozak mi ostao. Mozak mi ostao. Ide. Vidi ga! Gaming, pa niče, pokvari nam auto, vidi ga! Vidi ga, ko da je na... Pa da je evo ovaj čarobni napitak od Asterixa i Obelixa. Opa, ide! Vidi ga. Koji napitak? Šta je to napitak? Od Asterixa i Obelixa. Pazi, jahoj! Ljudi moji, evo ga, jeste spremni, a? A? Gaming, Ugi. A? Spreman. Jeste spreman za vatromet? Spreman. Kako sa, e, a ništa, sad što prije, ajde. I onda ćemo kasnije ako kućinjac, sad jedno, 3, 4, sad, brzo, stiska e na sve. Pa jesam. Sam stizaš jednog i kreni na drugi. Jo, evo ga, počelo je, ljudi, ludilo. Evo ga. Ljudi moji. Jo, ljudi, vidi vatrometa. Jo, krenu. Pogledajte gore, brzo. Ljudi, sretna vam nova 2023. Pogledajte, nova. Ljudi moji, ovo. Jo, ljudi. Ljudi moji, sretna vam nova. Pogledajte ovo. Čekaj, ima tu još, Ugi nije ispalio. Dođu, Gaming, pomagaj. Ugi, kasni uvijek. Čekaj, tu mi auto. Evo, Ugi, pogodio se vatromet. A uve, gled, Milja me pogodio vatromet. Vatromet ga pogodio, Gaming. Da. Ne
ne mogu vjerovat. Pa nema ljudi, ja sam osuđen na smrt. Evo ga, udaljite se malo da vidite kako izgleda. Kako dobro ljudi. Jedino nema snijega ove godine, ali globalno zatopljenje, pa šta će. Kako dobro izgleda. Ali mogu priznat... mogu priznat, baš je dobro napravljen vatromet u igrici. Da, iskreno, iskreno, baš je vrhunski, odrađen, čak od čitave igrice. sad prilazimo na ono glavno jelo, kak bi se rekla. Ajde, vidi vamo. Glavno jeste jelo. Li spremni? Je. Aj čekaj, hoćemo prvo ovu stranu, pa drugu. Evo, ja sam već zapalio dva tu. Pa ti si već dva zapalio. Pogledaj ovo, ajmo. Ovo će sve ukosa, ugi pali vamo sve. Ajde, vas dva palite malo. Ovo je na to. Da, pali ovo sve na krovu, ajmo ljudi, pogledajte ovo. Sad će ukos ovo sve ići, gledaj ovo. Sad gledaj desno, gledaj desno, evo finale. Kako lijepo izgleda, pogledajte ljudi ovo. Ovo je nevjerovatno. Pogledajte ljudi ovo, kako dobro. Jesi ih sve zapalio, nisi ove gore? Nisam, ne stignem. Evo, palim. To su nam zadnji ljudi vatrometi, nemam više para. Pogledajte lijevo, kako dobro izgleda, pogledajte vatromet. Kako lijepo. Ovo je dobro. Ovo vidi kod Ugija se puši, ne? Ugi, puši se zapali opet. Ugi zapalio se. Puši mi se iz glave čovječe od vatrometa, zapalio me vatrometa. Jel ima još jedan nege za ostao, da probamo u kući ispalit? Joj, trebali smo jedan da probamo u kući ispalit. A nekakav, nema veze. Ma nema veze. Ništa ljudi, eto, to će biti to od ove epizode. Da. I da. I vidimo se u sljedećoj, jel tako gaming? Da, sljedeće godine, u sljedećoj epizodi. U isto vrijeme, na isto mjesto. Estit Božić, nova godina svima uz vatromete iz balkanskih ranč farmera. Da, i malo vatre i nima. Eda. I eto ga ljudi, to bi bilo to današnjeg videa, nadam se da vam se video svidio, ako jeste lupite like, ako nije ne aleze, šalim se, ne zapratite nas na trobu i bacite sub, bacite share, bacite like i komentar naravno.